Uz moju bih, dalje je bliže. Večeras je sa vama, Ognjen Blagojević. Dobro večer, poštovani gledaoci, slikom uživo idemo do Ekonomskog fakulteta u Sarajevu, gdje nas očekuje kolegica Adisa Herco. Adisa, šta radiš ti tamo? Zar nisi diplomirala? Ognjene, zapravo ja sam na konferenciji punoljetstvo 5. oktobra ekonomske i političke reforme u regionu. Predavač je Zoran Živković, bivši premijer Srbije, s kojim mi razgovaramo u nastavku. Dobro večer, gospodine Živkoviću, i hvala vam što govorite za TV1. Dobro večer, moje zadovoljstvo. Evo, tema je saradnja u regionu. Kako do te saradnje, ukoliko se više imamo utisak da se vraćamo u 90. Vraćamo li se? Pa, nažalost, vraćamo se u puno država te nekadašnje Jugoslavije i u cijelom regionu jačaju te desne snage, ponovo se pale vatre nacionalizma, ponovo neki političari lažu građane, a neki građani veruju u te laži i dolazimo do situacije da svaka saradnja postaje komplikovana. Treba samo da se ugledamo na onaj pametni deo sveta. Ako ne znate ko je pametan, onda pogledajte kako živi. To su oni koji žive normalno, mirno, bogato, recimo Evropska unija. Oni se ne svađaju, oni su ratovali nekoliko puta međusobno, razni sa raznima, ali u zadnjih 50 godina nemaju nikakav problem da dobro sarađuju. Mislim da je to recept i za naš region. Evo, Kosovo je tema broj jedan u regionu. Šta možemo uraditi da takse na robu iz Bosne i Hercegovine i Srbije ukinemo? To je problem koji treba hitno rešiti, ne samo takse, nego sve odnose. Treba stvoriti uslove da na toj teritoriji Kosova budu takvi standardi života da se ljudi ne plaše za svoj život, za život svoje dece, za budućnost, svoje porodice, svoje firme, svog rada. I to je osnovna stvar. O statusu, kakav će status biti, to je, što se mene tiče, posledica toga kakav nivo tog standarda se doživi. Imamo Dejtonski sporazum koji nije od Bosne napravio savršenu državu. Ali od Dejtona do danas u Bosni se više ne gine zato što je neko ove ili one nacije. Mislim da je to put kojim treba ići i za rešenje pitanja Kosova. Hoće li Srbija priznati Kosovo i hoće li na neki način iskoristiti Republiku Srpsku da dobije neke svoje, kako da kažemo... Pa već sam rekao, moj odgovor na ovo vaše pitanje sam dao pre njega. A to je što se mene tiče, mislim da to treba bude politika Srbije, da vidimo prvo da osiguramo Srbima i drugim nealbancima na Kosovu da žive normalno, mirno. To ne znači da ih čuva policajac, da svaku kuću čuva jedan policajac ili da hiljade vojnika budu garanti te zaštite, nego da se stvore uslovi da čovjek može da pošalje svoje dete u 8 naveče da kupi sok ili nešto drugo i da se ne brine da li će da se vrati, da može da započne neki posao i da se ne brine da neće neki rat da mu pokvari taj posao za godinu, dve ili pet. I to je osnovna stvar. Znači, da napravimo status koji će biti posledica standarda koji će garantovati bezbednost svim građanima i na Kosovu i u celom regionu. 5. oktobar tema je koju često čujemo u regionu. Može li se ponoviti u Srbiji i može li možda u regionu se desiti lider poput Đinđića? Ne može. Znači, odgovor na to da li neko može da zameni Zorana Đinđića, ne može. I to je takva stvar, tu nema promene, ali ako se udružimo nekoliko nas, nekoliko desetina, nekoliko stotina, moći ćemo da nastavimo ono što je započeo Zoran zajedno sa svojim saradnicima. Moja privilegija životna je što sam bio jedan od njih. Ja sam bio jedini zamenik njegov, zamenik predsednika Demokratske stranke kad je on bio predsednik. Taj gubitak je ogroman. Ja se nadam da 5. oktobar neće biti nužna pojava ponovo. Mi smo pobedili Miloševića na izborima 24. septembra, znači 10-15 dana pre 5. oktobra. On nije hteo da prizna izbore, pa smo tim dodatnim radovima ga ubedili da ipak mora da prizna silu naroda. To je mirna oktobarska srpska narodna revolucija. Ja se nadam da postoji neki drugi način da se dođe do normalnog života, a to su pre svega demokratski izbori. U Srbiji danas nema uslova za demokratske izbore i aktuelna vlast se očigledno igra na isti način tu neku prljavu crnu igru koju je igrao Milošević u zadnjim godinama prošlog milenijuma. Ja se nadam da će se dozvati pameti, da će omogućiti normalne izbore i medijski pristup i zakonitost izbora i onda će to biti lek da ne bude 5. oktobra. Ako nema uslova za to, mi moramo da nađemo način da Srbija ponovo postane normalna demokratska država. Hvala vam mnogo. Hvala vam.